Mogao je Aleksandar Srećković Kubura da se bavi prirodnim naukama jer je završio srednju matematičku školu. Mogao je da se bavi muzikom jer je te iste 1991. godine završio srednju muzičku školu odsek violončelo. No izabrao je glumu i završio Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu. Sve dalje znate, ali ne znam da li znate koliko voli sport i koliko se bavio sportom, a o čemu i danas uživo otkriće nam u narednih pola sata. Aleksandre, pre svega veliko nam je zadovoljstvo što ste danas sa nama i što smo se našli ovde. Rekla sam u najavi da ste mogli da se bavite prirodnim naukama, da ste mogli da budete i muzičar, ali eto, na kraju ste izabrali glumu. I dok ne dođemo do te glume, ja moram malo da vas vratim u detinjstvo, po čemu ga pamtite, rođeni ste Beograđanin, a odrasli u Kraljevu. Ja sam, mislim, došao u Kraljevo pre nego što sam puno godina dana, tako da sam ja samo, kako bih rekao, papirološki i administrativno rođeni Beograđanin. Ovo ostalo je sve, što se mene tiče, mog odrastanja vezano za Kraljevo. I, a 91. sam došao na akademiju i od tad sam ostao u Beogradu. Pošto je teško da bih mogao u Kraljevu, na ovom nivou, da se bavim glumom. Da Kraljevo ima lepu i tradiciju amaterskog, sada već poluprofesionalnog pozorišta u kome sam ja i počinjao. Zapravo i našao svoju ljubav prema teatru prvo, pa posle prema svemu drugom. Da, pa dobro, muzika mi je pružila šansu. Ne samo da uđem u amatersko pozorište, već i da uđem u profesionalno pozorište. Tako da je u tom smislu muzika odigrala veliku ulogu u mom profesionalnom životu, a i privatnom. Iako, nažalost, kao i mnogo ljudi, nisam iskoristio svoje potencijale muzičke, tu bez neke preterane skromnosti mogu da kažem da sam bio nekad vrlo talentovan i za sviranje, za pevanje ne toliko, ali imam dobar sluh i tako dalje, ali sam bio poprilično lenj, ja sam violončelo završio redovno nižu i vanredno srednju školu u Kraljevu. Nisam ga posle svirao, bio sam prešao jedno vreme duže na kontrabas, koji me je pa opet uveo u Atelje 212. Tako da eto ja moju bratanicu, je li tako, od mog rođenog brata ćerka je završila prvu godinu glume u Novom Sadu. Jana Srećković se zove. Zapamtite to ime. Ja njoj stalno pričam, pošto ona isto završila violinu, da mora da se vrati violini, da je muzika važna. Makar i na ovom nivou, eto, da mi je pružila priliku da uđem vrlo rano u profesionalno pozorište, što možda bez te prilike bi se desilo kasnije ili ko zna kako. Pored glume koja je vaš životni izbor, tu moram malo da se nadovežem, jer pričat ćemo tek o tome, moram malo da se nadovežem i na sport. Vi ste blizu Kopaonika bili, samim tim i ne čudi što je skijanje vaš izbor broj 1. Skijanje je apsolutno izbor broj 1. Mislim, mnoge neke sportove, ja sam volao tako te individualne sportove. Nikad nisam ni trenirao, niti bio posebno dobar u grupnim sportovima. U futbolu nikad ništa, uvijek sam tu bio ono golman. Gde ćemo njega, stavi ga tamo. Košarku sam relativno u to vreme srednje škole i to igrao pristojno, ali samo pristojno. Jednostavno nisam bio, sam uvijek bio tako za te individualne sportove i zato sam skijanje sam počeo jako rano sa... Tačno da ste se 4 godine znali da skijete? 4,5 mislim da. Pa ja sam april, dakle ta zima, to je nekih 4,5 godine kad sam ja prvi put stao na skije i ja sam već kraj te zime mogao samostalno da se spustim na maloj stazi na Goču, to ne znam, ljudi ne znam koliko su bili na Goču, ali posle je bila jedna velika koja je nažalost posle prestala sa radom i ta žičara je razmontirana, ali sam ja već sa 4,5 kraj, to negde februar, u to vreme je snega bilo, zime su bile ozbiljno hladne, mi smo taj pod Kopaoničkom, od nas je negde početkom novembra pao sneg i otprilike do kraja februara se maltene nije ni topio, spuštao je ni visinu i sve to, ali se nije topio. I onda je bilo i na tom Goču, na kome sada ne znam uopšte kako ima snega zimi, bilo dosta snega i mogli smo dosta i da skijemo. Kao mali sam počeo tu, onda sam ušao u ski klub Goč koji je bio, se bratimio sa ovim Koponičkim radničkim i onda smo i sa Beogradskim Čukaričkim bili u nekoj saradnji. I onda smo prešli naravno na Koponik i onda smo visili na Koponiku koji nije, ja mislim da nije bilo ni 5% onoga što sada ima na Koponiku, u to vreme nije bilo. Gde ste se bili kada je skijanje u pitanju? Gde vam je najlepši? Ja nisam nešto mnogo izlazio van Stare Juge. Ja sam rastao u Staroj Jugi, mi smo tu skijali. Mi smo skijali Bjelašnicu, Brezovicu, koju niko više ni ne zna. Brezovica imala ozbiljno dobre staze, ima ih verovatno i dan danas, sad stvarno ne znam.
83. smo išli mi na pripreme, znači godinu dana pre ove olimpijade koja je bila u Sarajevu 84. Mi smo 83. skijali sve te olimpijske staze, skijali smo, tu smo imali pripreme i neka takmičenja smo imali na spust stazi na Bjelašnici i na slalom stazi na Jahori. Sad sam polako nešto sam bio one, kako se zovu, Tri doline, ono malo po Francuskoj, ali sad ću da malo istražim Italiju i Austriju sa nekim drugarima koji su više putovali, a koji su otprilike dobri skijaši, pa možemo da pariramo. I da malo sad i ovog mlađeg sina bacim u vatru, stariji već skija dobro ove duži niz godina, ali da ovog malo bacim u vatru na neke malo jače stazice, duže. Tako, on sad trenira fudbal, tako da nadam se da će noge da mu izdrži. Pa imaćemo onda da pričamo sa njim u budućnosti. On je jako, ono što se meni sviđa, prvo on trenira nekom, to je škola u stvari, nije klub, Stars se zove. Meni se jako sviđa što, recimo, prošao sam celu tu priču sa starijim sinom treniranja po klubovima. I to mi se uopšte nije dopalo. Znači, te scene koje sam ja viđao od strane roditelja, od strane trenera manje, više od strane, to je bilo užasno. Na moju sreću, sin je prešao u rukomet, nažalost u Partizan, ali imao je bolji kluba i tamo je bio Blagović koji je zet mog kuma Jezde, Nenada Jezdića. I onda je trenirao u Partizanu i stvarno je bio odličan. I izašao je iz toga kada je trebalo maltene da pređe u profesionalno, da, pošto je išao u jake škole. Prosto nije htio da bude profesionalni sportista. Znači imamo sportsku decu. Pa da, ovaj je malo manje u fudbalu talenton, ovaj je bio dosta brz i imao dobro kefalo, ovaj stariji, pošto je on od četvrte godine igrao šah i doguruje do nekog ozbiljnog ranga, ja sad te rangove pravo ti kažem, ne znam. Iako sam predsjednik upravnog odbora još malo šahskog kluba Crvena zvezda, ali sredili smo finansijsku situaciju i sad ću ja uzdignutog čela da prepustim to nekom drugom jer smo izašli iz dugova i potpisali smo neke saradnje koje su nam omogućile da taj šah koji, recimo, pitala si me za detinjstvo, u vreme mog detinjstva šah imao vrlo ozbiljnu ulogu kao sport u našem društvu. Znači, pred svaki dnevnik vikendom je bila Ljubojević ili neko je radio analize velikih mečeva. Svaki dan u Politici su izlazile partije koje su te nedelje igrane po svetskim turnirima i tako dalje. Ali šah je sada potpuno skrajnut. Dakle, u medijima niko uopšte nije raspoložen da govori o šahu, da nešto ima sagovornike koji su iz te grane sporta. A pritom je šahovski klub Crvena zvezda jedan od sedam koji su uopšte osnovali sportsko društvo Crvena zvezda. Mi smo uvijek raspoloženi za priču o sportu, tako da eto prilike. Može, samo da mi se nadam, malo smo i obnovili ekipe, podmladili mušku ekipu koja je bila onako dosta vremešna. Ženske su nam jako već dobre i bore se za prvu poziciju. Tako da se nadam da ćemo imati uskoro vremena, bez obzira što ja neću biti tu na funkciji, ja ću uvijek biti tu da pomognem klubu, u bilo kom smislu. Hoću ti kažem, ja sam, da se vratimo na priču sporta, detinjeg sporta, super je što danas ima, recimo ovdje moj sin sad trenira fudbal, što je prestala ona euforija da dete može trenirati fudbal samo ako ima želju da bude profesionalni sportista. To je meni strašno i odvratno. Mislim da to ubija sportsku kulturu jedne nacije. Užasno je važno da se sva deca bave sportom, ali apsolutno samo zato što su deca i što vole da se bave sportom. Bez ikakve presije. Presiju naravno pre svega prave roditelji, ali prave i klubovi. Zato je meni super što mi u ovoj školi gdje se lepo radi s njima stvarno, ali ne postoji ta vrsta presije. Znaš, ali onda dođeš pa znaš neki roditelj, pa kao vi ste, evo su ovi da se treniramo na njima. Znaš, oni su svi nešto, ja ih gledam, znaš, potpuno mi je to smešno. Kažem ti, pamtim sve iz vremena mog sina kada je trenirao, koji je do duše bio u klubovima, gdje je on bio čak i dobar negdje, ali na svu sreću je shvatio da mu ne treba to u životu. Jer njegov deda, moj tas pokojni, je bio profesionalni sportista, on je u Galatasaraju igrao u Parmi i tako tamo 60-ih nekih davnih. Ali onda, znaš, ti vidiš te roditelje koji tako lože tu svoju decu sa 8, 9, 10, 11 godina, što je meni užasno. A ja sam različan, pošto sam to prošao, ajde se sretimo kad nam deca budu imali 20, pa da imamo ko je šta i kako napravio za dete, ne za sebe, za dete, znaš. I tako, mislim, ta ambicija sportska, pre svega roditelja nad malom decom, da je to nešto što bi možda trebalo bude i kažnjivo.
jer mislim da dosta šteti i sportu i deci kao njihove psihije, a njima u sportu. Ali nebitno, dakle, trenira se, bez sporta ne može, to je apsolutno i moja bivša supruga i ja smo uvijek bili, pošto je ona sportista, ona je bila gimnastičar kao mala, onda je prešla u taj sportski fitness da je napravila valjda i najveću karijeru sa naših prostora. Smo za to da prosto deca, pogotovo danas, ja sam ti pominjao da smo mi non stop visili na ulici. Naravno, deca sad ne mogu da visi na ulici jer nema ono 20 milisekundi da ne prođe automobil i to nema nikakve priče. Ali mi smo to imali, a oni danas nemaju. Zato moraju, ja mislim, apsolutno dete mora neki sport da trenira. Koji? Pa nek promeni 5 i 10 sportova, potpuno nije važno. Bitno je da nauči obavezu prema sportu, da mora da se potrudi, da nauči da izgubi, da nauči šta iz tog poraza, da li je to poraz na treningu da nešto nije uradio ili utakmice ili šta god, šta da izvuče, jer sport i jeste to. Sport je najzdraviji način da se jača ljudski karakter. Šah pre svega, ali dobro, šah je sad zanemaren. Šah, ja se sećam... Moždane vijuge. Ne samo moždane, da ti kažem, ja se sećam sina mog starijeg koji je išao na ozbiljne turnire već kao mlad. Ja sećam posle 7-8 mečeva koliko... Ne, to budu na celom turniru. Recimo, u tom danu igra 4 partije. I sećam se jedan dan, negdje je bilo u nekoj školi u Mirjevu, čini mi se, da je on neku partiju igrao, njima je valjda tempo 2 sata. On je igrao skoro do samo do pada zastavice, uspeo je da maltene izgubljenu partiju prebaci u pobedu, ali se ja sećam da kad je to završio, da on nije mogao da stoji, fizički nije mogao da stoji. Znači, ja sam morao da ga pridržim do auta, jer to je zabluda da šah nije fizički sport. On je apsolutno fizički sport, zato što ti ne možeš da budeš koncentrisan na stolici 4 sata ako tvoje telo nije u dobroj kondiciji. Ne može mozak da ti radi ako ti ne radi telo, tu nema priče. I s druge strane, mozak troši najviše energije. Ja, pošto sam eto svirao violončelo, sećam se podatka da nam je pričao profesor da svaki muzičar, ali pričao nam je za čeliste, da kad svira simfonijski koncert koji traje 3,5 do 4 sata, da potroši energije koliko rudar u jednoj smeni. Fizičke energije. Znači, to je vrlo fizički naporan sport, šah. Ali razvija karakter kao i svaki drugi sport i zato mislim da je sport apsolutno neophodan, ali se ne treba u ambicijama preterivati. Treba pustiti decu da se igraju. Ja se sjećam Milutinovića, ne Bore, nego brata njegovog, meni je stariji bio klinac kad mi je pričao, kaže, u moje vreme, u klub se ulazi sa 15 godina, do tad samo na livadi. Tu se uči sport, u klubu ne uči sport, u klubu učiš strategiju, učiš da funkcionišeš u timu. A ovdje bacaju decu, s 5 godina gledam kad se idemo na te lige, s 5 godina deca su u klubu, vežbaju nešto, pusti dete da se igra. To je moja stav, pa jer mi smo se igrali, mi smo imali trenere, naravno, skijanja, ali smo se igrali, on nama uradimo trening, onda te on pusti pola dana, piči ti tvoje, ti ideš, uživaš. Padneš, ovo uradiš, ono, pokvariš skiju, pocepaš skiju, ali šta sad? E sad, otvorili smo dosta tema kada je sport prvenstveno u pitanju, a ja bih se vratila na vas i na borilačke veštine. Otkud ljubav prema borilačkim veštinama? Judo, aikido, boks? Ja sam tu onako neki, možda bio u svoje vrijeme malo jači rekreativac, to su moji nivoji. Ali ja sam čula da ste bili dobri, to sam rekla. Bio sam, možda sam mogao da budem dobar kao i u sviranju, nisam dao sve od sebe i onda nisam to izgurao do onoga gdje sam možda nešto mogao da uradim. Ali to je bilo prosto lepo, ja sam imao dobro društvo, mi smo imali treninge na atletskom stadionu, su bile prostorije judo kluba u Kraljevu. Kako sam ja tu došao, ne mogu ni da se setim uopšte zašto sam baš na judo došao, ali to mi je bilo, bilo mi je super. I imali smo super trenera koji je bio onako dobar za nas klince i lepo smo se družili i lepo smo i trenirali. I sve tu ima i svojih onako uzbuđenja na takmičenjima i ovo ono. I onda sam ja, onda iz nekih druženja, opet preko pozorišta sa pokojnim Ljubom Vračarevićem sam otišao i na aikido. Nekih, da li je to trajalo 2 godine, recimo onako. Jedan od naših kolega iz IDP je čak tu dogurao do crnog pojasa, on je dosta ozbiljnije to bio shvatio. Onda sam nešto u Partizanu trenirao jedno vreme boks.
kod Slobe, trenera, i isto to sa nekim prijateljima. I mnogi ljudi kažu, uspješni ljudi, kažu da su im borilačke vještine dosta pomogle za budućnost. Šta je vama donelo? Ja, meni je žao što moja deca ne idu na, nijedno nije prosto, nema afinitet prema borilačkim sportovima. To mi je žao, ali šta da radim. Mislim da su borilački sportovi, opet ako se ne pretera, ako se ne ide, ne znam, sem ako stvarno se ne pokaže da si neki suludi talenat, kakvih mi imamo ovdje, u borilačkim sportovima tim, mislim da to prvo što ti užasno gradi karakter i daje snagu karaktera, prosto moraš da prevaziđeš kroz to treniranje, pa ako još i malo ozbiljnije treniranje, moraš prevaziđeš mnogo bola, mnogo muke, mnogo trenutaka kada apsolutno želiš da odustaneš od svega, a ne odustaneš. To sve deluje da nema, to apsolutno je ono temelj za dobar jak karakter i to naravno posle toga u životu koristi. Kako se prelomi da se koristi, pa kako, dobar trener, volja, ekipa s kojom treniraš, znaš, 100 puta bi ti odustao, ali tačno znaš šta će da ti kažu i kako će da te sačekaju. I onda ti je lakše da tu tljuješ krv i znoj nego da trpiš to posle. Na Betoleu pronađi najbolju ponudu za evropsko prvenstvo u košarci. Betole.com. Igraš da dobiješ. Svakog vikenda u septembru dobijaš više nego obično. Lob kladionica ti daje 30% bonusa na prve depozite subotom i nedjeljom. Kada lob časti, uvijek možeš više. Kurkuma Cream Cold krema sa efektom hlađenja mi pomaže da smanjim bol u mišićima i leđima i kod problema proširenih vena, otečenih i umornih nogu i za poboljšanje cirkulacije. Prezadovoljan sam kremom, preporučujem je i vam. Kurkuma Cream Cold, hladna krema da bolova nema. Tokom našeg razgovora često ste spomenuli Crvenu zvezdu, pa eto moram samo da pitam, otkud ljubav prema crveno-belima, je to porodična tradicija? Pa pravo da ti kažem i nije. Ja uopšte ne znam, više puta su me to nešto pitali. Ja ne znam, meni jednako, da li u Kraljevu, ja ne znam ni statistiku da li sad u mom društvu u Kraljevu ima više zvezdaša, mislim da ima više, ali ima i grobara, nije to. Meni jednostavno ta zvezda nekako jedina bila lepa i zanimljiva i nekako kad pomislim na zvezdu, meni je ono osmeh. Kad pomislim na Partizan, onda se mislim, što si pomislio na Partizan, šta će ti u životu? A kad pomislite na zvezdu, na koga prvog pomislite? Jeste imali neki kao klijenac idole ili nekog koga ste voljeli ili gledate? Ne, ja sam vrlo umereni pratilac sporta. Ja ti kažem, ja nikad nisam voleo da igram te grupne sportove i tako dalje. Ali, kako ti kažem, ja sam upisao Akademiju 1991. godine. To su, znači, to je bio je bar. Ja sam bio tu u Beogradu, od moje snaje, brat, ne znam šta mi to dođe, on je nešto, mislim, čak i trenirao u Zvezdi, on je bio potpuno zaluđen za fudbal, za Zvezdu generalno, onda me on vodio, pa je on onda išao one, kad su lomili kako se zove, go, pa je on tu i uzeo neki deo, ja naravno nisam se spuštao dole, baš nisam bio tako. Ali mi smo tu bili za reprezentaciju i za Zvezdu je stvarno bilo, sećam se, u Kraljevu je bilo apsolutno uvek ono slavlje. A bilo je i strašno, sećam se kad smo od Argentine izgubili na penale, šta je to bilo, četvrt finale svetskog. I ja sam bio kod druga koji je s druge strane grada i vraćam se ja i bukvalno, ja dobio sam manji kad je Tito umro, ali mislim da je bilo tada gore. Znači prazne ulice, kogod prođe ćuti, gleda u zemlju, iz kafića nema muzike, ono strašno. Strašno je bilo kako smo mi to doživljavali. I to ono što mi je bilo super, prosto kako ja sam od onih koji gledaju uglavnom ono polufinale, finale i reprezentaciju. I zato mnogo manje pratim fudbal, košarke naše. U košarci sam tokom svoje ono gledačke karijere video mnogo fenomenalnih utakmica, što Partizana, pa i Zvezde, ranije. Sada Zvezda. Sada Zvezda mnogo ozbiljnije igra, ali ti sada vidiš kako ti momci daju, prosto daju sve od sebe. Ja to nikad nisam vidio u reprezentaciji fudbalskoj, barem ne na celom turniru. Malo, kidajte to. Pa onda meni nije problem uopšte da ispadne, ako su ono pokidali koliko su mogli, sve u redu. Sve je u redu. Ali ako je ono, pa ne znaš ni šta si mogao, ni kako si mogao, to mi je bez veze. A mi ćemo sada preći na glumu, jer gluma je vaša najveća ljubav, je li tako? Pa gdje tu kreće? Kada ste shvatili, malo pre smo spomenuli na samom početku, tu negdje muzika vam je otvorila vrata, ali kada ste shvatili da želite da budete glumac? Pa relativno
sam ja to svestio kasno, odnosno to kako danas to klips. Ja sam negde sa u drugoj srednje tek nešto kao počeo da razmišljam o tome. Zato što sam imao profesorku književnosti, pokojnu Natašu Kovačić, koja je napravila kao neku dramsku grupu, onda dramski studio, gdje smo gomila mojih drugara. Ja sam onda kad sam se kroz taj studio približio pozorištu, ja više nisam izlazio da. Tu sam se muvao, pomagao okolo ono, nisam imao odmah prilike da budem na sceni, a onda sam nešto im je trebalo neke, za neke Nušićeve, običan čovjek je rađen Nušiće po nekim jednočinkama Nušićevim i tu su bila intermeca muzička i falio im je neki instrument, imali su gitaru, glas i nešto im je falilo. Ajde, hoćete ovo, hoćete čelo, pa kao ajde probamo, zašto ne. I mi to tako krenemo. Ja tu krenem da imam svoju prvu predstavu. Onda krenu te neke iz studija, onda neke dečije, People Fox, ne znam što, pa onda dođe Rončevićeve Sile u vazduhu, koje su tad imale paralelno premijeru kao TV drama na RTS-u. Sjeća se Demićanović igrao ovo što sam ja igrao u našem pozorištu. I to mi je bila prva dramska, ono, večernja scena kao uloga. I ja nakon toga više, iako sam ja bio u matematičkoj jaka škola, odatle su svi posle otišli na ono, medicine, elektrotehnike, mašinstve, bre, tako da. A ja sam tu bio dosta solidan, onako dobar, u stvari ne solidan, nego dobar. Ali već negdje na trećoj godini sam ja shvatio da mene to više ništa ne zanima. Onda sam probao posle treće godine, bio profesor Vlada Jeftović, tu sam u Šuži, ali nisam bio primljen. Dugi me je spremao, Dugalić koji mi je zemljak iz kojim sam ja odrastao. I onda je Vlada njemu rekao, pošto je bio njegov student, da ja treba dođem sljedeće godine. I ja sam došao, opet me je Dugi spremao. I u svakom slučaju tu sam kod Bajče prošao. Kroz razne neke peripetije me je Bajče provlačio dok nije odlučio se da mene primi. Odlična klasa, mi smo upali na akademiju u najgore moguće vreme. Krenuo je kolaps svega, od rata preko onih inflacija, restrikcija i tako dalje. Tako da smo bili negdje uslovljeni jedni na druge i provodili smo bukvalno po cele dane na akademiji. Što je bila sreća jer van akademije je sve bilo strašno. Ali isplatilo se, toliko dugo trajete i tolike ste uloge imali u brojnim ostvarenjima. Čuš da kažeš da sam mator? Nedaleko bilo. Ali samo kažem koliko ste uspjeha ostvarili, u čemu je tajna? I još jednu stvar bih spomenula. Spominjali smo sinove toliko puta, da spomenemo da ste glumili zajedno u jednom filmu. U filmu zajedno sam glumio zajedno. Da. To je jedan moj izlet u produkciju. Napravili smo jako dobar film, evo vaše gledaoce pozivam da pogledaju taj film. Nažalost nismo uspjeli, Mladen Matičević iako je i Milica Zarić, nas troje smo bili koproducenti, a Mladen je režirao i napisao. Napravili smo jednu jako dobru kamernu porodičnu dramu koja je onako i žanrovski šeta malo i iz drame u akcioni thriller. To je bila neka 2010. Ja sam za to i dobio nagradu publike u Nišu i tako dalje. To je izuzetno dobar film gdje je igrao Aleksa, moj stari sin. Ja sam bio protiv toga, Mladen Matičić koji je režirao i rekao kao pustiti mene. Smo prošli sve te studije, ova dečija, ovo ono i sve je to bilo pre već glumili, već ovo ono. I on je nekako sa mojim sinom tada našao neki jezik i moram priznati da je bio odličan. Naravno, igrao je sa mnom i onda igrali smo odnos koji je bio već blizu našeg privatnog odnosa i tako dalje, onda je to pomoglo. Ali je bio vrlo, vrlo dobar. Na moju veliku sreću, poslije toga kad su mu nudili za neke serije koje su poslije imali godine nekih sezona i tako dalje, uloge, par godina kasnije, on mi je rekao, čale, super je bilo, ja sam na sve uživao, ali pustiti mene tih vaših, idem ja. I on je čovjek otišao u matematičku gimnaziju, završio elektrotehnički fakultet, završio, onda sad je u institutu Mihajlo Pupin. Ozbiljno poslovima se bavi i tako mi je rekao, to je vama super, to što vi ti, to je tebi, to je super stvarno, ali... Ali ja neću. Pusti me. Ali to što vi radite je stvarno super. Ja sam bio zadovoljan. To što vi radite je stvarno super, pa me zanima, obično pitam to svoje goste, da li ima neka uloga koja je vama najdraža, nešto što, neki period života koji bi vi izdvojili, toliko je ostvarenja bilo, ja sam kad bi nabrajala, nama bi trebalo još pola sata. Ja nemam, ja imam uloge koje volim, što se tiče pozorišta, koje sam voleo ili volim i dalje da ih igram, imam uloge koje mi nisu tako pravile neko zadovoljstvo, što ne znači da nisu bile u efektu možda čak i bolje od ove koje se prosto meni intimno neke su draže, neke nisu, ali nemam ono kad me kao pogledam karijeru, kao to mi je najdraža uloga. Prosto sam imao u određenim periodima sam imao uloge gdje sam se jako lepo osjećao i koje su bile u nekom smislu se kasnije ispostavile kao bitne, kao neki rikošet koji je nastavio dalje da tera metak moje
moje karijere. Pa sam imao i po televiziji i po ovaj, u pozorištu. Čak ste bili voditelj? I to ne malo, mogu ti reći. Ja mislim, ja sam počeo kao voditelj na Zrenjaninskom muzičkom festivalu, dakle živi prenos televizijski, a onda sam radio 2-3 neka velika kviza i još sam vodio neke festivale. To mi jedno vreme bilo onako super zabavno, a onda mi je postalo dosadno i onda sam prestao to da radim. Sad isto snimate i zato ću vam se još posebno zahvaliti što ste izdvojili vreme. Jeste, sad snimamo ovaj, trenutno, prošle sezone sam završio 3 projekta. Dakle, to će se sad u narednom periodu prikazivati. Biće, smemo da kažemo? Smemo. Biće film i serija Što se bore misli moje. To je projekat koji se bavi posljednjim danima i sam smrću kneza Mihajla Obrenovića. Onda će biti film i serija Vera o našoj špijunki pred Drugi svjetski rat i za vreme Drugog svjetskog rata. Jedna fenomenalna priča. Jovana Stojković igra maestralno i prosto je genijalna priča i vrlo onako napeta thriller maltene. I radio sam drugu sezonu serije Beležnica profesora Miškovića, koja je onako isto super zato što je žanrovski vrlo neobična za nas i mislim da je čak i prva koja se bavi tako nekim tim žanrom prolask past futurizma. Što čudno zvuči, ali je tako kao budućnost u smislu putovanja kroz vreme, u stvari se putuje u prošlosti tako. Tako da smo to radili, a sad sam ušao u projekat koji će trajati dosta dugo i u snimanju i u emitovanju. Trenutno se zove Lako je Raletu. To je projekat koji je rađen po franšizi Everybody Loves Raymond, sitkoma američkog. Mi smo ga malo promenili, duže nam traje epizoda i prosto malo će to sve bude drugačije, ali to je baza. Svakog vikenda u septembru dobijaš više nego obično. Lob kladionica ti daje 30% bonusa na prve depozite subotom i nedjeljom. Kada lob časti, uvijek možeš više. Na Betoleu pronađi najbolju ponudu za evropsko prvenstvo u košarci. Betole.com. Igraš da dobiješ. Kurkuma Cream Cold Krema sa efektom hlađenja mi pomaže da smanjim bol u mišićima i leđima i kod problema proširenih vena, otečenih i umornih nogu i za poboljšanje cirkulacije. Prezadovoljan sam kremom, preporučujem i vam. Kurkuma Cream Cold, hladna krema da bolova nema. E pa mi se radujemo što ćemo vas gledati u svim tim ostvarenjima. Za sam kraj pitat ću vas samo pozorište ili film, a onda ću vas vratiti na sport. Nemojte da me pitate, pozorište je film, to ne znam da vam odgovorim. Kad sam u pozorištu, onda je pozorište, kad sam ispred kamere, onda mi je kamera super. Ja sam na svu sreću imao prilike da u karijeri mogu da pravim periode. Onda u 2-3 sezone imam, evo sad prošle sezone sam imao 2 premijere, Godine vrana Siniše Kovačevića i u režiji i njegov tekst i Vlast u režiji Milana Neškovića, Nušićev ovaj, posljednji komad u Narodnom. Sada počinjem paralelno s ovim snimanjem da radim Magbeta, Jagoš Marković režira također u Narodnom i to je jedan period koji ću malo da zatvorim onda pozorištom ću, mada sam paralelno ovdje snimao, ali ja tako sam uglavnom imao do sada da par godina snimam, onda se odmorim od snimanja, pređem u pozorište koje mi je uvek baza svega, onda se malo tu zamorim pozorišta, onda pređem u snimanje i tako. Sad sam jedno 2 godine radio paralelno, uopšte nije lako, vratit ću se svom prvobitnom planu. Aleksandar, ja bih s vama mogla pričam još sat vremena. Ali nisi kafu popila uopšte, ja sam nisam, popio... Nisam, jer sam se toliko fokusirala na vašu priču jednu da... Jednu čašu. Prijatelj naše emisije, samo da mi kolega doda, Betole, daruje ustanovi koju vi izaberete, humanitarni tiket u iznosu 10.000 dinara. A kako ste rekli da vaš sin igra tikete, ja se nadam da dobro igra tikete. Igrao je nekad. Igrao je. Svakako, to ćemo mi na Zvečansku da namenimo, to nam je ovaj, omiljena ustavno, tamo smo i ono lutke i kako se zove garderobu i sve nosimo tamo. E, ja ću vam uručiti ovaj tiket, jel možemo mi to tako? Evo, izvolite. Za sam kraj, neki sportski ili životni moto i da odjavljujemo. Moto, kako kaže, ovaj, morat ću da citiram, nije važno koliko jako možeš da udariš, nego koliko možeš da istrpiš udaraca i da opet ustaneš i nastaviš dalje. I mislim da je to sasvim dovoljno za kraj. Hvala vam, Aleksandre, puno. Mi smo uživali, a vi ostanite uz moju arenu i pratite nas sljedećeg petka.